grekerizma. Za početak začince. Evo ako si potrošila. Začince je sa mnom od kada sam počela da kuvam, jer samo sa začinom C svako moje jelo sigurno dobija savršen ukus. Za maksimalni ukus vašeg jela, novo iz C kuhinje, specijalizovane mešavine začina C-Max. Nju odnesite posebno, da se ne zna da je bilo ovde, jasno? Što, šef? Obična drolja neka. Idiote. Čitulja za Escobara. Želite tvrde trbušne mišiće koje će svi primetiti? Sanjate o telu koje je spremno za bikini i to brzo? Predstavljamo vam Ab Rocket. Otkrijte kako vežbati trbušnjake bezbolno, lako, zabavno i efikasno. Sećate se onog užasnog napora dok podižete vrat i leđa tokom vežbanja? Toga više nema. Sa Ab Rocketom samo sednete, opustite se na naslonu za leđa i ljuljate se. Neverovatno lako. Jastočići za leđa klize napred nazad obezbeđujući odličnu masažu. Savremeni dizajn Ab Rocketa pruža otpor oslonu za leđa u pokretu na dole, tako da ne možete pasti na leđa. Upravljanje spravom je jednostavno jer vas gura kada se zaljuljate i svaki put se lako izdižete. Ab Rocket oblikuje donje, srednje, gornje i mišiće po strani. Nezavisno od fizičke spremnosti, tri nivoa otpora svakom omogućavaju efikasno vežbanje. Obloženi oslonac za glavu jednostavno se podešava i odgovara skoro svakoj visini. Klasično vežbanje trbušnih mišića može da dovede do upale usled prejakog istezanja vrata i leđa. Dizajn Ab Rocketa bezbedno podržava vaše leđa i vrat. Sada možete mnogo lakše da oblikujete vaše trbušne mišiće radeći trbušnjake, obrnute trbušnjake i vežbe sa strane. Ukoliko vežbate pilates, Ab Rocket je nezamenljivi asistent. Izvajajte vitko, privlačno telo koje ste oduvek želeli. Dovoljno je samo 5 minuta dnevno. Ab Rocket je napravljen od kvalitetnog, izdržljivog čelika, ali je ipak toliko lak i kompaktan da se može poneti, lako se savija i odlaže. Pozovite odmah, dobit ćete i nutricionistički plan za uspešno sagorevanje kalorija, kao i program niskokalorične ishrane. Ab Rocket možete kupiti samo preko ove specijalne TV ponude po neverovatnoj ceni od 6490 dinara. Dobit ćete sve, inovativnu spravu za trbušne mišiće, tri vrste cilindara za otpor i poseban nutricionistički plan. Krenite u avanturu sa Ab Rocketom i iskusite dejstvo jastočića koje masiraju. Najzad ćete imati definisane trbušnjake o kojima ste godinama maštali. Pozovite odmah 021 489 2606. Za samo 50 dinara. Novi pečat svakog petka na kioscima. Kompanija Boženko Zmetiks već 16 godina uspešno posluje kao lider agrologije u oblasti kozmetike. Čuveni proizvodi, autorski kreirani, Turbo Šlank, čaj od ljubičastih algi, spirulina, algo začin, lifting program, spa i aromaterapija program su samo deo palete Božen proizvoda. Alge u službi lepote i zdravlja u Božen proizvodima 16 godina sa vama. S ljubavlju, Božen. I zovem, zovem 92. Na svim kioscima i CD shopovima novi CD JK Revolution plus poklon poster za 250 dinara. Mako ti to baje, mako ti to baje, pa ne znaš šta ti je. Pa ne znaš šta je, pa ne znaš šta je, mako ti to baje. JK Revolution, City Records. Cena je niska, to može biti samo Daš. Čak, kreker, krekerizma.